mlađi brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Bakine kokoške. Pepa i George će prespavati u kući kod bake i deke. Bako prase. Baka prase. Zdravo, mališani. Zdravo, vidimo se kasnije. Zdravo, mama. Dođite da vidite gde ćete spavati večeras. Ovo je bila soba mame prase kada je bila mala. U stara vremena. A ovo je krevet u kome je mama spavala. Krevet za skakanje. A vi ste isti kao mama kada je bila mala. Da li je mama skakala po krevetu? Naravno. Ali mama nam uvek govori da ne skačemo po krevetu. Kada je vaša mama bila mala, bila je nestašna isto kao i vi. Stvarno? Da. Sada, hajde da vidimo šta radi deka u bašti. Deko prase. Deka prase. Zdravo, Pepa! Zdravo, George! Dođite da vidite moje šargarepe. Deka prase je veoma ponosan na svoje povrće. A ovo je moj grašak. Ali najbolja od svega je moja zelena salata. O ne! Moja zelena salata! Ja mislim da su je ptice pojele, Deko. Da, ptice. Zašto ih gospodin strašivo nije uplašio? Zato što ptice koje jedu moju zelenu salatu nisu pametne. Deko prase, šta nije u redu? Tvoji prijatelji opet jedu moju zelenu salatu. Koji prijatelj? Tom, Dick i Harry. To nisu njihova imena. Baka prase ima kokoške. Wow. Recite zdravo, je Mimi, Sari i Vanesi. Zdravo. A ovo je Neville. Da li je Neville dečak? Da, Pepa, on je petao. On je najgori, kopa po mom povrću. Neville ne bi zgazio ni mrava. Video sam ga da jede mrave, Bljak. a pojeo je i moju salatu. Ti ne želiš da jedeš dedinu zelenu salatu, zar ne? Nekada imamo lep kukuruz za jelo. Hajdemo, ovuda. Pepa, George, da li biste htjeli da ih nahranite kukuruzom? Da, molim te, bako. Evo, izvolite, kokoške, jedite. Imaš drvenu kućicu za igru. To je kokošinjac. Tu kokoške legu jaja. Jaja? Ja ne vidim nikakva jaja. Ne sada, ali bit će ih uskoro. Vreme je za spavanje Pepi i Georgeu u kući kod bake i deke. Da li su kokoške snele jaja, bako? Možda će ujutru, Pepa. Kako ćemo znati da je jutro? Neville će nam reći. Sada idite na spavanje. Laku noć. I jutro je. To je Neville. Hvala ti što si nas probudio, Neville. Kukuriku. Dobro jutro, je Mima, Sara i Vanessa. Da li imate neka jaja za nas? 1, 2, 3, 4. 4 jajeta, bako. Sada ćemo jesti jaja za doručak. Hvala vam, Jemima, Saro i Vanessa. Kuvana jaja za sve. Ukusno. Bako, tvoje kokoške daju ukusna jaja. Da, to je sve zbog divnog kukuruza koji jedu. I moje zelene salate.